U javno-komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija potpisan je ugovor o donaciji za dve osnovne škole u okviru realizacije projekta Aquarius 2011. U sklopu kog su se danas učenici od 5. do 7. razreda osnovnih škola Jovan Mikić iz Subotice i pioniri iz Starog Žednika upoznali sa funkcionisanjem pojedinih službi ovog javno-komunalnog preduzeća. Dame i gospodo, draga deca, želim da vas pozdravim ispred gradskog veća Subotice i da još jednom uputim zahvalnost javno-komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija, koja već tradicionalno 10 godina pokreće akciju koja ima veliki značaj za edukaciju naših najmlađih sugrađana i njihovih sadašnjih i budućih potrošača. Drago mi je što u ovoj teško materijalnoj situaciji javno-komunalno preduzeće putem ove akcije, koja nije samo edukativna, pomaže i naše osnovne škole i želim da se ova tradicija nastavi i da dalje lepo sarađujemo. Dragi deco, poštovani nastavnici i predstavnici grada, imam veliko zadovoljstvo i zaista divnu priliku da vam se obratim, naročito zato što su naši najmlađi sugrađani gosti našeg preduzeća. U ovoj prilici gde mi zapravo želimo da vam ukažemo na značaj vode kao prirodnog resursa, imali ste priliku da obiđete naše izvorište Vodozahvat 1. Posle posete našoj laboratoriji i upravi obići ćete prečistač, a sve u cilju toga da nam pomognete u razumevanju toga da je voda zaista jedan veoma važan resurs koji nije neiscrpan i koji je važno da čuvamo. Ono što u vezi sa tim želim da vam kažem, treba da znate da od najstarijih vremena prvobitne ljudske zajednice su svoje postojbine upravo gradile uz vodu, jer je voda iskonski izvor života. U tom smislu ni danas nema nikakvih promena, osim što su potrebe za vodom svakog ljudskog bića narasle nekoliko stotina puta. Sigurno ste u školi već učili da se voda nalazi i u nama i svuda oko nas, i 70% biosfere čini voda. Međutim, s obzirom na potrošnju i na dosta nenamensko i mogu da kažem i rasipničko ponašanje u vezi sa vodom, bojim se da nam ovaj resurs izmiče. I pročitaću jedan slogan oko koga biste trebali u budućnosti zaista ozbiljno da razmišljate ma kojim poslom se budete bavili. A taj slogan glasi: vodu nismo nasledili od svojih predaka, već je pozajmljujemo od svojih potomaka. Hvala vam lepo i pozdravljam se. Prijatno! Imperativ savremenog čoveka je u tom i života da u negovanju svesti o tom koliko je voda dragocena. Zato i pozdravljam ovaj projekat od sveg srca, jer je na našoj deci, to jest na vama, zadatak da sačuvate planetu zajedno sa nama, a na nama je da vas edukujemo u tom smislu i da vas podržimo u svemu što radite u tom pravcu. Pre svega, čast mi je i veliko zadovoljstvo što smo posredstvom javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija imali i imamo mogućnost da budemo uključeni u projekat Aquarius 2011. Posebno mi je drago što su dve osnovne škole, i to pre svega jedna gradska i jedna prigradska osnovna škola, u mogućnosti da se međusobno upoznaju, druže i, nadam se, i u buduće lepo sarađuju. Tisa Čelja i Mešuraj, Noljon, Noljore Memre, Solgar, Hodjakita, Atolanoš i Škola, Omojno, Pojoman, Olkolmo, Von, Egyut, Társalogjanak, Együtt szórakozzanak, ismerkedjenek, és ugyanúgy tovább az Aquarius 2014 projektumában együtt működjenek.
két általános iskola, aki két nyelvű, sőt, itt nagyon sokan is vannak, akik tudják az egyik másik nyelvet, ennek nagyon örülök, és remélem, hogy ez a barátság továbbra tart. Még egyszer köszönöm a figyelmüket, és nagyon jó további szórakozást kívánok a diákjainknak. Hvala vam lepo! Danas potpisanim ugovorom o donaciji na ime učešća u projektu Aquarius 2011 javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija obavezalo se da će donirati iznose od po 50.000 dinara školama učesnicima u projektu. Kada je reč o donaciji koju smo sa izuzetnim zadovoljstvom prihvatili kada smo čuli da se u stvari uopšte tako nešto i radi, jer nismo bili spremni na to, nismo ušli u akciju, ne znajući da će da ćemo i dobiti neka sredstva koja će nam jako puno značiti za održavanje školske zgrade i za upravo renoviranu novu fizikulturnu salu koju ćemo opremiti, vidjet ćemo još čime, ali za poboljšanje uslova rada. U narednih 15-20 dana su neke kreativne istraživačke radionice gde ćete vi kroz literarni neki sastav, kroz izradu nekog plakata, kroz neku PowerPoint prezentaciju, kroz predloge slogana, jer imamo 50 godina vodovoda sledeće godine u martu i pripremama za kviz takmičenje koje je 2. juna i pripreme za karaoke takmičenje na temu vode, jer se pripremati kako bi najbolji među vama i vaši radovi bili nagrađeni tog 2. juna. Učešćem u projektu Aquarius 2011 učenici će na različite načine doprineti da se istakne važnost očuvanja vode kao vitalnog resursa, a sa neophodnošću savjesnog odnosa prema ovom resursu oni su već upoznati. Pa u stvari od početka školovanja učenici uče važnosti očuvanja sredine, isto tako jedan deo očuvanja čiste vode. Od prvog razreda kupujem raznih izbornih predmeta kao što su čuvari prirode ili u okviru predmeta prirode ili sve kako nas, pa kasnije i kroz predmete biologije i kroz razne edukacije i predavanja učenici rade na tim sadržajima i na važnost očuvanja životne, isto tako i očuvanje vode kao jednog od najvažnijih izvora života. Da bi im približili sve te elemente o kojima treba da vode računa i da paze, mi samo školu tako uređujemo i što spoljašnji izgled, isto tako i unutrašnji izgled od školske zgrade, da imamo jedan primeren mali bazen u kojem učenici vode računa. Tu su vodene kukuje, tu su životinje raznih vrsta koje žive u vodi. Znači sve to deca samo održavaju i brinu o njima. Da bi, znači u cilju što više razvijanja svesti tim važnim elementima kako mi danas Különös megtiszteltetés iskolánk számára, tanulóink számára és felnőtteknek is ugyanúgy, hogy a projektum Aquarius 2014-ben iskolánk tanulói részt vehetnek. Sokszor arról beszélgetünk, tanulunk, a választott tantárgya a környezetvédelemről, a vízről, a természettudományról, és itt van a lehetőség, hogy ezt ugyanúgy egy való projektummal is létrehozzuk, és sokat tanulunk belőle, különösen a diákok, akik látszik is itt, akik vannak, hogy nagy buzgósággal és nagy örömmel itt vannak, és élvezik ezt a projektumnak az összeállítását és a programját. Ami a donációt illeti, igencsak meg vagyunk lepődve, mert általában az ilyen projektumokkal vagy önkéntesen tudunk csatlakozni,
Ez pedig egy kis haszon is, ami nagyon sokat jelent diákaink számára, úgyhogy arra a célhoz jutottunk, hogy az iskola újjá formált tornatermünknek egy bizonyos összegét arra fogjuk szállni, hogy a tornafelszerelésre fogjuk irányítani, a többi pedig ahol dönteni fognak, hogy fogjuk. Sve vidove nastave iz predmeta u koja su deca zainteresovana i koji vode sa sobom način očuvanja vode i izvora i upotrošnje vode, naša deca su upoznata i to dobro, posebno što su iz seoske sredine gde su mesni vodovodi u pitanju. Uvek se vodi računa o tom koliko se vode troši i na svim časovima, posebno biologije, geografije i ekologije, se priča o tom koliko će voda biti skupocena u budućnosti. Znači, planetu treba čuvati za sve one generacije koje nam stižu. A mi se stvarno trudimo da ih edukujemo u tom. Uradit će i testove sa roditeljima u sklopu ove akcije, gde će se pokazati koliko smo svesni tog koliko treba da čuvamo vodu, jer postoji neki proračun da će u budućnosti oko decilitar i po, ako se dobro sećam, biti vode na jednom danu po jednom stanovniku, a to je jako malo i nezamislivo u ovoj situaciji u kojoj se momentalno naša deca nalaze. Naravno, za njihova pokoljenja će to puno više značiti. Kompletan mineralni sastav naša vode. Učili ste toliko da mi u stvari vidjeli ste jutre tamo na zapadu jedan. Staklarije, znači čaše, pipe, spektrofotometar, turbidimetar, konduktometar, pH-metar, sa stripping voltama, gdje obrazimo neđivanje koncentracije arsena i to bi bilo to.